Dobro, ja mislim da možemo početi, pa svakako kada usput budu ušli, prvo svakako ide neko osnovno predstavljanje, što je li malo davljenje. Želim da vas predstavim u svoje ime. Ja sam Viktor Varga, Business Development Manager u kompaniji Unicom. Unicom, ja mislim da treba predstaviti ipak zato što Unicom je mlada kompanija koja postoji od prošle godine. Prošle godine je brojala svega dva lica, ali je sa ta dva lica je napravila promet negde više od 2 miliona evra. Trenutno na današnji dan, ja mislim da nas ima 11, ali nisam siguran, to je kad su klinca pitali u kefalici koliko imaš godina, pa kaže ne znam, to se stalo nešto menja. Tako da i kod nas se stalo nešto menja. Ja mislim da smo tu na 11-12 sada i imamo neke planove, želje da do sredine sledeće godine tu stignemo negde na 20. I to pre svega zahvaljujući tome što želimo velikim delom da se bavimo cyber security uslugama. Mi poslujemo kroz više pravnih lica. Jedan je Unicom Telekom, koji je klasičan sistem integrator, znači implementiramo razne ICT rešenja, održavamo ih, i pored toga je Unicom Systems kao servis provider koji pre svega pruža usluge iz domena cyber bezbednosti. I u okviru Unicom Systemsa smo napravili organizaciju Unicert. Između ostalog, sledeće nedelje ja mislim da ćemo biti zvanično i upisani u registar posebnih certa od strane RATEL-a. Mi smo počeli, neke usluge već nudimo, ali očekujemo da, tako kažemo, pun kapacitet praktično od februara sledeće godine, kada se proširimo i budemo imali odgovarajuće prostorije. Kako vidim, cyber security je svakako vrlo popularna tema, da i prošle godine je bilo predavanje na ovu temu. Nažalost, nisam slušao prethodno predavanje, ali tu je bilo, koliko sam čuo, reči o sokovima, certovima, tako da ja mislim da će ovo biti odlična, da ću se lepo nadovezati na to i da ćemo preneti neke slične zaključke. Mi u Unicomu, mi u firmi volimo da kažemo da je security uvek seksi tema, da je to onako mnogo interesantno i privlačno, i kad se o tome priča, to svi vole da slušaju, za razliku od nekih drugih stvari. Sad, zašto je to tako? Zato što je to u ljudskoj prirodi, da mi volimo razne senzacije, volimo neku borbu dobrih i loših momaka, i šta god da se desi i kod nas i u inostranstvu, to je veoma popularno i zanimljivo, i sigurno da ćemo uvek kliknuti na ovakve naslove i čitati i baviti se ovom tematikom. E sad, ali cyber security nije zbog toga najinteresantniji, nismo zbog toga danas tu. Možemo svakako da kažemo da je iza svega toga, kao i svih ostalih stvari, je novac. Ja ovaj slajd jako volim da koristim, jedan mi je od omiljenih slajdova, zato što zaista pokazuje ono što jeste bitno. Ovo je možda malo starije istraživanje iz 2015. godine, ali opet istraživanje mogu i brojevi malo da varaju, ali pokazuje neki odnos i iz njega možemo doneti neke zaključke. Ovo je odnos ulaganja u cyber security i gubici u odnosu na napade i ostale izražene u dolarima. 2015. smo imali 75 milijardi ulaganja dolara i 500 milijardi gubitaka, a procenjuje se 2020. godine da će to da poraste. Ulaganja će da porastu na 170 milijardi, a gubici će biti red veličine od 2100 milijardi dolara, da se izvučem nekako. E sad, šta možemo iz svega ovoga, kakav zaključak možemo da izvučemo? Možemo da izvučemo da se stvaraju jako veliki gubici kao posledica raznih zloupotreba. Čisto kao ilustracija, 500 milijardi dolara odgovara bruto nacionalnom dohotku Norveške, tako da jedna cela Norveška je nestala zahvaljujući tim gubicima, što kažemo, cyber kriminal je unosniji od drugih oblika kriminala. Druga poruka bi bila da jeste
postoji nesrazmjer između ulaganja i gubitaka, ali ipak ovo su velike cifre koje se ulažu, ali mislim da i pored toga što puno ulažemo, nešto ne radimo kako treba. Pa to je upravo ideja da malo sagledamo koji bi to bio pristup kako mi vidimo tu celu stvar. I naravno neki treći zaključak bi bio da se cyber security isplati baviti, jer i te kako tržište će da ulaže u ovo i kogod se bavi na koji god način će da profitira. E sad, koji je u stvari onda pravi pristup, to kažemo ono gde grešimo? Ako bi hteli onako by the book da krenemo onako po strukturi, pa onda krećemo od nekih standarda, zakona, preporuka i tako dalje, kojih ima u izobilju. I to je i problem. Nije problem da nešto nemamo, nego danas je problem izobilje informacije i u tom izobilju informacije ne znamo od čega da krenemo, ne znamo kako šta da koristimo. Ako se izborimo i sa ovim, onda ćemo te preporuke da pretočimo u neke kontrole, neke tehnologije koje ćemo imati želju da implementiramo. Kada se nekako i sa tim izborimo, onda dolazi ono najinteresantnije, onda imamo posla sa raznim vendorima koji isto kreću i predlažu svoje rešenja, naše najbolje rešenje i tako dalje. I onda celoj ovoj gunguli onda kreće razmena raznih ideja, prioriteta, mišljenja, budžeta i tako dalje, što kažemo onda polako dolazimo do neke ovakve emocije koje zrači ova Munkova slika krik. E sad, u ovom pristupu, što se tiče ovih i ovih kontrola, tu kontrole su na svom mestu, isto tako standardi su vrlo dobri, svaki standard i svaki akt i svaki predlog nešto donosi svoje. Isto tako ovi vendori imaju dobro rešenje, to su u suštini naši partneri i mi radimo sa njima, ali je poenta ako ulazimo u sve ove pojedinosti, mi jednostavno ne vidimo suštinu. A suština je da nam je cilj da bude bezbedniji sistem. E sad, da bi stigli do tog cilja, ja mislim da moramo malo sve drugačije da gledamo. Ja sam inženjer elektrotehnike i ja sam naravno od početka, da tako kažem, pravio možda pogrešan pristup, da sam i cyber bezbednost, to je informacijonu bezbednost, gledao čisto kao tehnološki aspekt. I mislim da se tu krije najveća greška. Cyber bezbednost je multidisciplinarna oblast. Ona svakako ima svoj tehnološki aspekt koji je jako bitan, ali pored toga ima i obrazovni aspekt. Mi moramo da stvorimo stručnjake, moramo da sprovodimo awareness treninge, ekonomski svakako, novac sve kroji, moramo da upravljamo rizicima, moramo da upravljamo bezbednošću, zakoni, pravni akti, sociološko-psihološki aspekti, isto tako političko-diplomatski koji su povezani sa pravnim aktima. Evo, ja ću sad da nisam hteo da spominjem, ali da ne prođe jedna security prezentacija bez spominjanja GDPR-a, to isto zavisi kako će to da se odrazi na nas, da li ćemo ući u Evropsku uniju. Sad se baš trenutno ove nedelje vodi bitka i o zakonu o pristupu podacima o ličnosti, tako da tu su određene prepiranje između ministarstva i Šabića, tako da i tu ćemo vidjeti šta će se sve dogoditi. I svakako i vojni, ja ne znam da li znate tu informaciju, meni je bila vrlo interesantna, da je NATO cyber prostor 2016. godine proglasio za četvrti domen operacije, znači pored kopnenog domena, pored vazdušnog domena, pored vodenog domena, zvanično cyber prostor predstavlja četvrti domen. I ono što je najbitnije, što ako hoću tu misao da sažmem u jednoj rečenici, da je cyber bezbednost u stvari predstavlja to sveto trojstvo organizacije i procesa, ljudskih resursa i tehnologije, i samim tim sve zahteva jedan holistički pristup. E sad da se vratimo malo nazad na izazove.
Ja verujem i svi koji se bavite bezbednošću, pratite trendove, čitate šta se događa, meni je to naravno interesantno. Ono što sam primetio da recimo u poslednjih godinu dana nema toliko velike razlike o tome šta se pričalo pre godinu dana i šta se priča sad. Izazovi su manje više isti. Ono po čemu se razlikuje je da raste praktično magnituda ovih rizika, zato što iz dana u dan se vrši sve veće i veće adaptacija tehnologije, to jest digitalizacija. Eto, danas u Srbiji imamo elektronske recepte i tako dalje, i da iz dana u dan sve više i više pohranjujemo taj cyber prostor. Druga stvar, što ne treba puno komentarisati, da je izazov uvek nedostatak sredstava za ulaganje u cyber bezbednost. To je jednostavna konstanta koja će uvek da postoji. Treća stvar sa tehnološkog aspekta posmatranja je širenje tehnologije, u smislu toga opet se vraćamo na to da tržište nudi dobre uslove da se razvijaju kompanije koje se bave cyber bezbednošću, tehnologije koje odgovaraju nekim rešenjima u cyber bezbednosti, i dolazimo do toga da imamo previše tehnologije i nismo u stanju da odlučimo šta je nama potrebno. I opet istraživanja su pokazala da kupujemo sve više i više tehnologije, uvek u tim trendovima kažu aha, sad je ovo trend, ono, ovo i ovo, treba obratiti pažnju, i kad to čitam onda samo mislim aha, sad ćemo sledeći korak, ćemo rešiti time, i tako se nagomilava tehnologija bez mogućnosti da se opsluži ta tehnologija, i pored toga što više ulažemo u više tehnologije, rezultat manje više stagnira. Moja omiljena tema je nedostatak kadrova. To je opet nešto jako, jako bitno što se najviše zapostavlja, opet pre svega što uvek mislimo i pričamo o tehnologiji, a ne pričamo o ljudskim resursima. Inače, Frost and Sullivan, Global Information Security Warfare Study, je stvarno jedan odličan dokument, tako da predlažem da ga pročitate. Ima verzije iz 2015. i 2017. Tada su procenili 2015. da je nedostatak kadrova na svetskom nivou će biti negde oko 1,5 milion security eksperata 2020. godine, a novo istraživanje kaže da će to da bude negde oko 1,8 miliona 2022. godine. I ono što je interesantno praktično, da je nezaposleno security eksperata na svetskom nivou 1%, to je, možemo da kažemo da ni ne postoji nezaposleni cyber security stručnjak. Ja isto, kako se vrtim ovim krugovima, mislim da je jako teško naći, i kompanije kod nas traže resurse i ne mogu da nađu, i kod nas isto tako mogu slobodno da kažem da su otvorena radna mesta za dobre stručnjake, ali to zaista nije lako naći. Istraživanje takođe kaže da će do te 2022. ovo se odnosi samo na Evropu, nedostajati oko 350.000 cyber security stručnjaka. E sad, ako smo, s obzirom na ove izazove, ja mislim, i to ću pokušati da opravdam upravo ovim tezama ovde, da upravljane usluge ili managed servisi, kako god želeli da zovemo, upravo predstavljaju dobar odgovor na sve ove izazove, kažem, što bi rekli, kec na 11, upravo što na najbolji način možemo, jeli, da makar smanjimo dejstvo tih izazova. Prva stvar je što upravljane usluge donose uštedu. To je onako svima najjasnije, svima najopipljivije. Manje su inicijalno ulaganje, dobro, to su odnosi na svaki servisni model, kada neki CAPEX pretvaramo u OPEX, da inicijalno ne moramo da imamo velike ulaganja. Ono što je jako bitno i ono što razlikuje od nekog tradicionalnog pristupa je da se ulazi dublje u proces, znači ulazimo i u tehnologije i u procese i dajemo praktično ljudske resurse kroz te servise.
i time zamenjujemo potrebne interne ljudske resurse. Opet iz iskustva, pogotovo iz ovog sistem integratorskog sveta, kompanije apsolutno zapostavljaju interne troškove za interne ljudske resurse. Kad se kupuje, gleda se cena tehnologije i na kraju, ako se to pravilno izračuna, onda može se desiti da čak i ljudski resursi mnogo više koštaju nego sama tehnologija koja se nabavlja. U raznim kompanijama postoji i takva računica da je neto plata određenog zaposlenog se množi sa 3 ili 4 puta zbog drugih resursa, zbog radnog mesta, zgrade, svih ostalih beneficija, i to je koliko košta jedan zaposleni. I kad se tako sabere, onda su ti troškovi jako veliki i upravo tu upravljene usluge mnogo dobro da odgovore. Zašto? Zato što kroz usluge, ako se mi bavimo cyber security, to je naš core biznis, nama treba mnogo manje resursa da obavimo slične zadatke za više različitih korisnika. Možemo, isplati se da imamo tim 24/7, možemo da koristimo bolje alate, imamo resurse, imamo znanje da odaberemo kritičan set alata, imamo znanje da integrišemo taj kritičan set alata, i svakako ono što se očekuje od nas, da imamo bolje procese, zato što je to naš core biznis. Pored toga, svakako, kažem, ovakav pristup može biti mnogo efikasniji, zato što gledajući krajnji cilj da korisnik dobije bezbedniji sistem, opet nešto što je ovako i generalno za svaki servis karakteristično, da su troškovi su jasno sagledivi, tačno se zna koliko će korisnik trebati da uloži u jednu takvu uslugu. Ono što je jako bitno, da se na ovaj način se preuzima operativna odgovornost, prebacuje se na pružaoca usluge kroz, to se ispoljava kroz SLA agreement, što je nama ovako vrlo prirodna stvar, svi koji se bavimo pružanjem usluga, i umanjuje se zavisnost korisnika od tehnologije. Korisnika ne interesuje više da li je vendor A, vendor B, vendor C, da ulaže inženjere, ulaže u njihovu ekspertizu u odnosu na te vendore, nego bira uslugu koja će njemu odgovoriti na njegove potrebe. I tu dolazimo do jedne zdrave raspodele, da se svako bavi svojom delatnošću na efikasniji način. Ja ovdje imam jednu malu podelu upravljanih servisa. To su tehnološki upravljene usluge sa jedne strane i holističke upravljene usluge sa druge strane. Tehnološke su jednostavnije, i tu sam i dao neke primjere, znači manage firewall, manage UTM, manage web application firewall, znači spominjemo tehnologije, samo dajemo neke dodatne benefite, a sa druge strane holističke upravljene usluge, opet ima detekcije i odgovorne incidente, tu uopšte ne spominjemo tehnologiju, već spominjemo određenu potrebu, određenu kontrolu, određenu funkciju. I zašto je ova slika u sredini? Zato što zaista mislim da usluge koje mi možemo da pružimo korisnicima u odnosu na tehnološke upravljane usluge, holističke usluge su ispod tog vrha ledenog brega, i tu imamo mnogo, mnogo više mogućnosti. Tehnološke upravljane usluge, to se ne bi puno zadržavao, to je ono što mi svi radimo, to je taj transfer sa CAPEX-a na OPEX, SLA, kažem, tu da se ne zadržavamo puno. Ono što je svakako interesantno i ono što je svakako ovdje tema, to su holističke upravljene usluge, koji su u stvari složeni tipovi usluga, koja više zalaze u domen fundamentalnog pristupa cyber bezbednosti, znači ne samo u tehničkom aspektu, i mnogo se više kanališu ka samim procesima i ljudskim resursima. Često ove usluge ugrađujemo i neke druge profesionalne servise, kao što su security assessment, penetration testing i tako dalje. Tu su dati neki primjeri takvih usluga. Ukoliko uzmemo u obzir model jezgra NIST Cyber Security Framework, gdje imamo Identify, Protect, identifikacija, zaštita, detekcija, odgovor i oporavak, holističke usluge teže u tom smislu da odgovore na sve ove elemente u
manju ili većoj meri, koliko već korisnicima to odgovara. E sad, ipak od ovih kontrole bi stavio nešto, bi istakao dve stvari, to je ono što pokazuju svakako i trendovi i ono što hoću da istaknem do samog kraja. Kontinualno praćenje, detekcije, odgovor na incidente ipak predstavljaju mnogo bitnije elemente i daju nam mnogo veće mogućnosti za servise. Zašto je to tako? Zato što samim tim, ako uđemo dublje u sistem korisnika, ako ga pratimo, mi možemo mnogo bolje da ga sagledamo, što se kaže imamo mnogo bolju vidljivost i na osnovu toga možemo da damo mnogo bolju uslugu. Znači možemo da pravovremeno detektujemo neku pretnju, detektujemo incident i da odgovorimo na taj incident. A druga stvar zašto je to tako, to je zbog toga što naravno ne postoji 100% bezbedan sistem, ne postoji savršena zaštita. Opet to kažemo, sva istraživanja u posljednje 3 godine nas navode na to da malo fokus sa zaštite preusmerimo na detekciju i na odgovor. Što se kaže, incident će se kad tad dogoditi, to nije pitanje da li već kad, i baš zato treba da budemo spremni da prepoznamo pravovremeno i pravovremeno odgovorimo na incident. I krajnji zaključak svega toga je da upravo ove usluge predstavljaju neke core usluge organizacije koju mi zovemo Security Operation Center, CSIR, CIRT, kako god nazvali, postoje tu u tumačenju određene razlike, ali govorimo o istim pojmovima. Zaključak, kad podvučemo crtu, da cyber bezbednost generalno pruža velike mogućnosti, dal individu i kao stručnjaku, dal kompanijama, upravljane usluge su prirodno proširenje service provider portfolija. Znamo šta je SLA, znamo šta znači pratiti korisnika, blizu smo korisniku, znamo navike korisnika, tako da prirodno servis providerima je ovo sljedeći korak gde mogu da prošire svoj portfolio. Nedostatak kadrova sam spominjao, ovdje ću opet ovako malo više da istaknem. I ono što je najvažnije, da operativne i ove holističke usluge, za razliku od običnih tehnoloških managed usluga, nam nude mnogo veće mogućnosti. S jedne strane i korisnik dobije mnogo više tako što dobije zaista rezultat od te usluge. Znači nije, ako korisnik može da kupi firewall će uključiti raditi nešto, ili može da kupi uslugu koja će biti definisana i doneti mu ono što je tražio. S druge strane, kao servis provideri mi vezujemo korisnike više za nas kroz ove usluge, bolje ih znamo, možemo da radimo bolji upsell i vezujemo za nas sebe same, i da core ovakvih usluga predstavljaju praktično ono što je definisano kao CERT, kao SOC, kao CSIRT organizacija. I ono što je svakako savjet, da treba da se treba itekako ovim da se bavimo. Hvala lepo. Još ću iskoristiti samo za sekundu, baš zbog toga što sam pričao o nedostatku kadrova. Inače, dobijen je Erasmus Plus projekat za razvoj cyber security kurikuluma u Srbiji, tako da eto, učesnici su od ETF, Afona, Univerziteta u Novom Sadu, Univerziteta u Nišu, Subotici, strani partneri, i mi smo između ostalog, Unicom Telekom je tu kao industrijski partner koji će pomoći u svemu tome. Cilj je da se verovatno neće dogoditi, ali od 2019. će postojati master programi koji će se baviti cyber security. Hvala lepo.